A što se tiče tog redovnog održavanja, predstoji nam aktivnosti na asfaltiranju ulica i sokaka u selima Rudinje, Cerova, Držina, Poljska Ržana, Sukovo takođe. Dakle, to će biti u određenoj dinamici tokom cele ove građevinske sezone. Već smo završili, kao što znate, Veliki Jovanovac i Vojnjegovac. A iz programa nekategorisnih puteva trenutno od danas se radi potez ka selima Pasić i Sinja Glava. Tamo je napravljen dogovor sa predsednicima mesnih zajednica koje će se deonice raditi u okviru određenog budžeta za taj putni pravac. Takođe će vrlo brzo slediti popravka nekategorisnih puta u selu Gornja Držina, nastavak, odnosno završetak uređenja putnog pravaca ka selu Berovica. Tamo se krenulo pa se stalo zbog padavine i zbog vlažnosti podloge i ostalo je do kraja sezone da se uradi potez za Obrenovac-Milojkovac i da se završi putni pravac ka selu Zaskovci, gde je takođe se krenulo pa se stalo zbog onog lošeg vremena u prethodnih mesec dana, ali kažem, sve to ide za sada po planu i očekujemo da tokom leta kompletan program nekategorisnih puteva, koji je vrednosti 12 miliona dinara, bude ispunjen do kraja i da bude realizovani sve planirane aktivnosti.